Ти Ростовка! Opustite se, uskoro stižemo u klinički centar Niš. Šta? A, ne. Šta? Mi bojkotujemo Vučića i bojkotujemo nove bolnice. To je najbolje opremljena bolnica u Bolini. Ne. Naš sin se neće roditi u novoj bolnici, jer i on bojkotuje Vučića. Pogledaj šta sam nabavio za mališ. Vidi, Vučića, nastavka. Ponekad vas mržnja čini slepima. Nakon decenija propadanja zdravstvenog sistema, zahvaljujući investicionom ciklusu vrednom 1 milijardu evra, podigli smo 3 nova klinička centra, pokrenuli projekat Tiršova 2, rekonstruisali nekoliko porodilišta i opšte bolnice u svim većim gradovima Srbije i nastavljamo da radimo. Mogu oni nas da mrze, ali mi ćemo Srbiju da volimo više. Čuđa,